Ajde, evo, dam ti priliku još jednu da otvoriš. Dobro. Bea! I znaš kje si napravila? Ne znam je li došao novi Star Power, ali ako je ovo ono što ja mislim da je, ti si otvorila mi Legendary Brawlera. Bea! Da je otvori, volim te. Ajde, klikni. Pošto si ti to kliknula, ajde. Wow, je! Ali današnji tri boji, Bea će se razbuditi jer je ovo brutalno Legendary Brawlera u samom shopu, a mi, mislim, onda će ga otvorit. A ga ne uspijemo otvorit, zemljajte me, kupit ćemo ga. Vrlo je jednostavno. A vi brzo zaštitajte like, subscribe, jer svaki dan izlaze videa i nemojte zaboraviti zapratit me na Instagramu. To bi kad se bila želja da dođe do 100.000 followera. A sad, ti tri boji, idemo. Idemo u video. Tri boju s ovom videu. Znači, danas otvaramo novog Legendary Brawlera Meg, a tu je sa nama i poseban gost, kao što sam i rekao u samom intro, a to je Bea, koja nije bila, ja mislim, nekih godinu dana, zato što, mislim, bila je tad jako mala, ali sad je već porasla i jako je velika. Inače, jako dobra. Sad se trenutno probudila Bea. Ona je spava, ja sam morao pobuditi Mea, znači danas izlazi Meg i vrijeme da ju otvorimo, čovječe. Ali ja baš mislim da bi Bea mogla biti ta koja će otvoriti novog Legendary Brawlera, tako da šnitri moji, kao što vidite i sami u shopu, nam se nalazi, čovječe, Brawl Stars nam je dao brda toga besplatnog. Znači, dali su nam novi pin za samog Spajkaš koji ćemo uzeti, ja ću ga uzeti. Ja ću ga uzeti zašto ja to mogu, razumiješ me? Bea, čuti, e, alo. Oprosti, neću više. Free Mega Box, to ću ja, ne, to će Bea otvoriti. Dođi vamo bliže, budalo, dođi vamo, op. Tu klikni. Oj. Evo ga, ček, sad moraš kliknut. No, evo ga. A šta si to otvorila? Niš ništa otvorila. Samo golde sam dobio. Oprosti, mislim, ne vićem na tebe, nego ja tako, znaš, malo glasnije pričam samo. Uglavnom, šnitri moji, kao što vidite i sami, Meg nam košta 699 gemova, što je to u prevodu nekih... A, razumijete me, nekih... 50 eura, znači bi trebali kupiti, ali mi nećemo to kupiti, zato što mi imamo ovakvi onak brda kutija, tako da će Bea pokušati otvoriti novog Legendary Brawlera. Ako uspije, ako ne uspije, nema veze, zato će ga Bea kupiti. I to je to. Znači, rukica, opa, idemo. Bum! Bum! Pa ne gledaj mene, gledaj tu, čovječe, gl! Dobro, idemo jedan. Ništa. Znači, ništa ne može otvoriti, ali nema veze, ima vremena. Ima vremena, čovječe. Nismo vidjeli koliko nam je šansa, čekaj, Bea. 0.7030, znači, to ti je pozivni broj za hitnu, niti dobro. E, pa to, znači, idemo, vraćamo se nazad. Pa daj, budi sretna, bar malo, zbog mene. Uzmi, otvaraj. To, idemo, 1, 2, 3, opa, tu, ajde sad, molim te, daj mi tog Legendary Brawlera, znači Bea, slušaj, ako dobimo Legendary Brawlera, kupim ti šta god poželiš, znači šta god ti poželiš, mi ja ti kupim, vidi ti kako ona to perfektno odrađa, evo vidiš, ona je čak i deklinala, stavit će DND, vidi, Bea, pa ti si kraljica, ti si moja kraljica, ti si sve najljepše na ovom svijetu, ti si tako dobra, ti si tako, mua, baš si mua. E, a slušaj, moramo otvoriti Legend Brawlera. Šta radiš? Ali ti meditiraš ili otvaraš kutije? Bea! Otvaraj kutije! Turututu. Ajde te kutije! Ništa ne možemo dobiti. Šta se ovdje dešava? Ovo nas neko vara. 400 token doblera, što i ni tako loše. Bea nastavlja dalje sa otvaranjem. Ja mislim da će stvarno Bea. Mislim, imamo mi još brda kutija, tako da mi ne brinemo. Ali mislim da se njoj spava. To je problem. A kad bi ja njoj spomenuo neku šunku, picu, nešto... Aha, Bea, šunka, pica te čeka. Šta kažeš na tome? A? Šta kažeš neku šunku, picu, nešto? Neko meso, fino, nešto? Ili neko... E, neka pilica, da? Šta kažeš na to? Juh, kad smo već kod pilice, ni ja bi nešto. Vi ne razgovarate sa mnom, ha? Malo smetiš. Znači, tako ćemo. E, pa što okrećeš glavu od mene? Pa daj, Bea! Molim te, ja ću plakat sad, vidi ovo. Ne možeš otvoriti ovog Legendary Brawlera. Pa kad ćemo stvarno morati potrošiti sve pare. Znači, molim te, otvori Legendary Brawlera. Ako otvoriš Legendary Brawlera... A nemoj tako.
Nemoj tako, ja tebe volim mnogo. Evo vodim te šišćevape, cevape, pljeskavice, somune, znaš ti šta ću ja te kupit? Ti nije svjesna, ti samo otvori to. Pa džava, bolje tebi dam 20 eura nego da dam 50. A nemoj tako, a što ne bi razgovarala sa mnom? Vidi, a lijepo klikaš, lijepo klikaš. Ali daj klikni ga kak treba, ono, nešto da se desi. Ono, da žuto iskoči na ekranu da mi nije dobro. Evo, ja skačem odmah znači, nije, gledaj. Ne. Ja vjerujem da ćeš ti to otvoriti. Imamo još dosta kutija. 0,70 i nešto posto. Tebe ne zanima ništa. Zašto bi ja, šta je ovo? Možda ima više sreće, ali čekaj, otvorit ćeš još dvije kutije. I onda ćemo vidjeti koliko zapravo ti imaš šanse sada za otvoriti Legendary Brawlera. Jer sigurno su se povećale šanse od tih big bokseva što smo toliko otvorili. Znači idemo vidjet, sa 0 na 184, znači bili smo na 7030, a sad smo na 71, e pa tu smo, znači, nije nam dobro. Znači medeno, ajde molim te, Bea, ajde, a da ti njuškom otvoriš, a možda, ajde njuškom probaj. Daj probaj kliknu njuškom, neće Bea, dobro, nogama, dobro daj rogu, to otvorimo, bum. Bravo Bea. Pa što radiš čovječe? Pa gdje otvori nešto? Pa ne, cura, nešto samo otvori. Ona neće. E sad ću ja otvarat. Ne moraš ti ništa, sad ću ja sam otvarat. Jesi ti zločesta. Nema veze. Ali dobro. Jesi ti normalna čovječe? Kaj uplašila se me čovječe? Nemoj to radit, meni to, znaš, plaši me. Nitri boj, ja se nadam da ćemo mi otvoriti tog Legendary Brawlera. Mislim, gledajte, otvorili smo 60 i nešto kutija. Zapravo 50 i nešto, evo, bit će sad 63 kutije. I mi nismo ništa otvorili, a nema veze. Jer ćemo mi kupiti Brawlera ako ga stvarno ne otvorimo. Probat ćemo samo jedan megabox otvoriti. Probat ćemo jedan megabox. Ja se nadam da će biti unutra u tom megaboxu. Legendary Brawler. Evo ga, stvarno ništa. Šta je ovo, čovječe? Nešto se dešava, netko nam želi zlo. Ali dobro, imamo ovdje mega box. I ajde Bea, možeš ti to. Ajde, evo dam ti priliku još jednu da otvoriš. Dobro. Bea! Jer znaš kje si napravila? Ne znam je li došao novi Star Power, ali ako je ovo ono što ja mislim da je, ti si otvorila mi Legendary Brawlera. Bea! Da je otvori, volim te. Ajde, klikni. Pošto si ti to kliknula, ajde. Wow, yes! Imamo Legendary Brawlera. Top, Bea, idemo. Ide gas, ide sve. Ide Bea. Ja sam vjerovao u Bea u boju. Juj. Evo moja Bea. Ona je meni otvorila Legendary Brawlera. Kako si ti kraljica moja. Jeci, kraljica si moja. Ajde ti puno. Juj, Bea moja. Ti si moj mali, hvati puno. Hoćeš te pustim sad da spavaš dalje, ha? Mislim da si zaslužila da ide spavati, ha? Hoćemo Beu pustiti da ide spavati malo, ha? To je to što je tri boje, znači Bea nam je otvorila Legendary Brawler, a pustio sam Beu da ide dalje spavati, jer mislim da je zaslužila pravi san. Nakon ovog što je otvorila novog Legendary Brawlera, presretan sam jer nisam morao potrošiti... To je to, imamo novog Legendary Brawlera, koliko sam hajpan sad. Znači sad je vrijeme da otvorimo sve šnitri moji, sad je vrijeme da ju maksamo, jer vi znate kako to sve funkcionira. Sad kad smo pobacili sve power upove, vrijeme je da maksamo ovu Beu, točnije ne Beu, nego Meg. Znači brutalno, i sad, čekaj, mislim da smo dobili, sličicu od nje, sad ćemo vidjet, gdje mi je sličica, gle ovo. Evo imamo sad i sličicu, ali ono što je potrebno jest da još nije maksana, tako da moramo tražiti sad power up, točnije star power moramo tražiti. Ja se nadam da ćemo ga otvoriti brzo, i gadget moramo otvoriti, zašto nam to treba, realno nam treba Mega. Box. Evo ga, prvo, odmah, znači prvi megabox star power, što je brutalno dobro. Idemo big box, let's go guys, let's get this star, to će gadget. Dobili smo star power prije na gadgeta, to je jako dobro, zašto je jako teško otvoriti. Imati problema s otvaranjem gadgeta, je moguće da će imati problema s otvaranjem gadgeta? Šta je ovo? Je moguće ovo? Bravo! Nemoj mi izrezati da nećemo otvoriti. Čekaj, pa je li ona ima uopće gadget? Je li ona ima gadget?
Jel ona sitri moj ima gadget? Ja mislim da nema. Či mi njega ne može otvoriti, razumiješ, ona nema gadget. Aj Bega, bok, možeš ti to. Ništa. A u koliko golda čovječe dobivam, znači potrošit ćemo sve ove pare. To će nije. Da, potrošit ćemo na gold skinove. Dobro, ništa ovdje nema. Jel moguće ovdje još jedan megabox? Ništa, kako ne mogu dobiti gadget? Jel moguće da me netko sabotira? U ovoj igrici me sabotiraju na maks. Dobili smo 600 token doublera, to dugo nisam vidio. Stvarno puno dobivamo sad token doublera. To je jako je dobro. Realno je dobro kad rješavate misije. Možete dobiti brda i lakše. Mi ne možemo dobiti star power. Dobili smo star power. Imamo star power, ali nam fali gadget. A mi bez gadgeta šnitri moji ne prekidamo. Tako da moramo otvoriti gadget. Moramo otvoriti. Zapravo neću, uzimat ću samo mega boksove. Da nam donose ostali boksevi. Evo još jedan mega boks. Molim te, daj taj gadget. Šta je ovo? Ok, ja smrdim. Ja stvarno smrdim. Čekaj, moguće ovo da ne mogu otvoriti. Otvorio sam toliko mega boks. Evo ga! To je to, to je to šnitri moji, sad imamo i gadget za ovog brutalnog brawlera. Ali uglavnom šnitri moji, sad smo došli do ovoga, maksali smo novog brawlera. Ako želite vidjeti kako kad se po prvi put igra s ovim brawlerom, zašnitajte like, zašnitajte subscribe i uključite sve notifikacije. U potpunosti je besplatno, a uvijek se možete predomisliti ako vam stvarno ne sviđa, možda što snimam, ali vjerujem da vam se sviđa. Uglavnom idemo prema tih 400.000. Uspjeli smo do ovog legendary brawlera bez da kupujemo ikšta gemova, znači wow. Presretan sam, hvala puno mojoj najboljoj bay ikad. Uglavnom mi se vidimo u sljedećem, a do tad veliki, veliki, znate i sami, pozdrav!